Kako smo se nas četiri uopšte okupile. Inače, Frajla znači gospođica i sve četiri smo iz Novog Sada i znamo se iz tog grada. I 2009. godine dobile smo ponudu da imamo nastupe u Crnoj Gori. Tada smo svirale u nekim drugim bendovima i trebalo je na brzinu smisliti ime benda. Te 2009. bile smo izrazito kreativne, pa smo smislile da se zovemo Dream Girls. Ma i nama je isto bilo smešno. Pogotovo kad na Google ukucate Dream Girls, pitate se šta izlazi. Izlazi. Nije ni jedna od nas četiri. Ali mi smo se ukupe, a one neke druge tete izlaze nisu baš ništa, pitaju ovi Crnogorci kako vam se zove benda, mi to najavimo, mi kažemo Dream Girls, oni kažu super, odemo u put, odsviramo nastup u put. Dođemo u Podgoricu ispred lokala, gde imamo nastup kad velikim slovima piše Djevojke iz snova. Čita, ovako će sigurno doći. Muškaraca, ovako! Samo kona bajerica žena. Svi su googlali. Svi šta je googlio u Crna Gora? Prste primio za ovom iznosi. Znaš šta, nisu ovi ludi iz tog lokala, znaš, to im je marketing. Jedna, jedna. Mislim, znaš šta, ostali su ovi na svirci. Ostaviće da nisu. Gledaj mi, onda misle, znam kad prođe gara će biti povesa. Biće nešto. Doće će ponos. Prolazi, doće ponos. To je za ponos tvoj. Nešto će se desiti. Nešto će se desiti, ali ništa se nije kao što su oni misli. I dalje smo zakopčane. Po tome smo poznate, ove su sve skidne, mi smo se zakopčane. Vratila u Novi Sad. Trebalo je isto tako na brzinu smisliti drugo ime benda. Glasale smo da li Sose ili Frajle, ipak smo odlučile da to budu Frajle. Kako vam se sviđa? Djevojke iz Nove Frajle? Frajle! E, dobro, možda... Muški da pitamo, a? Muški! Frajle! Pošto kod nas Frajle znači neugata devojka, tako nam se i publika jako promenila, odnosno 90% žena, 10% muškaraca, tih 10% su uglavnom muškarci koji moraju, koje žene tebe su izme naše koncerte. Teško mukom su morali da dođu i posle su se jako lepo probali, tako da nadamo se da i večera su ste naterani da dođete zdravo. Ali bilo je dobro, da će vam biti super. Da, hladno oružje korišćeno, to sve smo kućeni, sve znamo. Ništa, među prvim pesmama koje su Djevojke iz Snova napisale zajedno, je ova sledeća pesma. Je jedan hit. Nastala je pesma u Novom Sadu, pasulj se krčkao. Kubao se pasulj u kuhinji, mi smo bila u toj kuhinji izrazito hladne, ali jedna od nas je bila jako zaljubljena.